Osim pregleda dnevno aktualnih tema o kojima pišu današnje novine, sa našim gostom razgovaramo o najboljim uređajima za 2014. godinu. U jutarnjem programu Ljubiša Miodragović, urednik IT magazina i potpredsjednik EISE, Evropske asocijacije slike i zvuka. Radi se o magazinu High Files, je li tako? Tako je. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala na pozivu. Sad prvo, ajde kažite nam prvo, potpredsjednik ste Evropske asocijacije slike i zvuka. Nešto malo više o toj asocijacije. EISE je organizacija osnovana 1982. kada je 5 novinara iz različitih evropskih zemalja selo zajedno za sto i odlučilo da da nagradu za najbolju kameru, najbolji fotoaparat. I od toga je sve krenulo. Prosto, kada se napravi nekakav žiri koji bira šta je to najbolje, to zaista ima ozbiljnu težinu. Ta asocijacija je sada narasla na 50 članova iz 20 evropskih zemalja. Naš časopis High Files je jedini član u toj asocijaciji od 2008. A ono što je, evo, da kažem sada, novost od ove godine, imali smo potpredsjednički izbor na kojima se kandidovao i pobedio. Čitava priča i moj posao se baš bavi tim, da kažem, elementarnim procesom dodeljivanja nagrada, svih nekih pravila koje članovi moraju da ispuštuju kako bi izabrali najbolje proizvode. I preksinoć su proglašeni najbolji uređaji 2014. U kojim kategorijama koji su? Generalno su podeljene u šest kategorija. Dakle, hi-fi, kućni bioskop, video, znači tu spadaju televizori, mobilni uređaji, muzika za kola i fotoaparati. To sve ukupno čini 56 nagrada ove godine, pa to znači najbolji zvučnik, najbolji mobilni telefon i slično. Koji je najbolji mobilni telefon? Najbolji telefon je LG G3 kao napredni telefon, kao neki high-end, a u srednjoj klasi je Huawei P7. A od muzike za kola? Evo ih sada na ekranu. Za muziku za kola uglavnom su to neki manji proizvođači koji nisu toliko poznati na našem tržištu. A fotoaparat? Fotoaparata ima puno, za različite segmente, ima Nikona, Canona, znači sve već što je dobro poznato. Pentax, neke firme. Sve što te je zanimalo, je li tako? Ali je dobra priča. Šta bi ti još izvolio? Dobra priča za fotoaparate što su se vratile neke stare firme, tipa Fuji, Pentax, nešto što smo malo zaboravili. Tako da je neki njihov comeback. Zanimljivo je ovo i oko telefona, zato što mahom sad imamo samo od dve marke, svi koristimo telefone, je li tako? Pa, u tome jeste poenta, znači da nađemo šta je to najbolje u ovom trenutku. Znači, nagrade se dodeljuje kao za 2014. 2015. Ali sve su to najsvežiji uređaji koji će zapravo tek biti predstavljeni sada na IFA sajmu u Berlinu. Možda su neki već predstavljeni, ali jesu najnoviji. Koji je kriterijum u odlučivanju? Pa ono što je presudno, znači u EISE po čemu smo mi specifični, to je da svaki član mora da testira uređaj da bi ga nominovao za nagradu. Znači nema prepisivanja s interneta, to je ono što ja treba da kontrolišem, to je moj posao, nema prepisivanja s interneta, ne može neko da nešto radi, a da nije dobro upoznat sa tim. Tako da u celoj toj priči mi zaista, kako se podelimo u te naše ekspertske grupe, imamo ozbiljne diskusije, to su 3 dana sastančenja i ozbiljnih rasprava, ozbiljnih, da ne kažem svađanja, ali ozbiljnih diskusija oko toga šta je najbolje za ovu godinu. U nekim situacijama je to lako odlučiti kad se pojavi nešto što je novo i što je stvarno toliko posebno, ali nekada je jako teško. Sad, ti uređaje koji su predstavljeni, pretpostavljeno su novi, kada oni stižu u Srbiju, ali mi kaskamo uopšte, kako to ide sad kod nas? Kako za šta? Recimo G3 LG koji sam pomenuo, on je već na našem tržištu, Huawei P7 je mislim isto. Što se tiče fotoaparata, naše tržište je tu malo sporije, znači kod nas se uglavnom prodaju jeftiniji fotoaparati, a u skandinavskim zemljama ili ne znam, Nemačkoj i zapadnoj Evropi oni već kupuju, znači, ozbiljne DSLR aparate koji su skupi, koje mi da kupimo nećemo baš da nosimo na plažu i slično. Ajde da se malo vratimo na vašu karijeru. Vi ste sad izabrani za potpredsjednika. Šta to znači za našu zemlju? Pa za našu zemlju, dobro, ja sam već 2011. organizovao sastanak ovde u Beogradu za EISU i to je bilo stvarno za mene jako zanimljivo iskustvo. Znači, ukupno 62 novinara su došli u Beograd, bili su tu 4 dana, išli smo po restoranima, slušali džez muziku, tada nam je pokojni Miša Blam svirao to jedno veče. Oni su stvarno bili oduševljeni i atmosferom i kompletno sve onim što su videli. Nažalost, mi, kažem, moramo da radimo. Nam je bukvalno taj radni dan od 9 do 6, ali uveče i subota popodne smo imali razgledanje grada i stvarno smo imali jako dobro
kažu da je to jedan od najboljih sastanaka ikada kao organizovan, što je meni jako prijelo, ali je meni to bilo super prilika da kad ljudi dođu u Srbiju da nemaju iskrivljenu sliku ko smo, šta smo. Jedna od dobrih stvari, da. Evo sad vidimo jedan od mojih omiljenih brendova, smo imali prilike da vidimo, u pitanju je Pionir, a vidim da i u vašem časopisu pišete uopšte. Sad, koliko uopšte danas ljudi obraćaju pažnju na takve stvari? Da nisu, ali govorimo o prosječnom građaninu, dakle da nije zaluđenik za dobrim zvukom, za akustikom i tako dalje. Koliko je sada njemu bitno da kupi dobre zvučnike, da kupi dobro pojačalo i da to sve ipak odlazi sada na... Pa još uvek moram da kažem da kvalitet zvuka je mnogima i dalje bitan. Jeste da je prošlo neko period to, da kažem, MP3 generacije kad se sve urušilo i kvalitet i kad su svi počeli da kupuju one jeftine kućne bioskope koji naravno da sviraju loš. Koji nisu stereo, da, pre svega. Ono ljudi kažu kućni bioskop ne valja, pa ako se poredi u istom cenovnom rangu mora kućni bioskop da košta nekoliko puta više. Ali ljudi dalje veruju nekim brendovima kao što je Pionir. Mi smo dodelili nagradu i postoji test sad u našem časopisu za Pionirov AV receiver. Oni stvarno svake godine napreduju sve dalje i dalje. I u kvalitetu zvuka i u opcijama nekim. Znači sad je moguće puštati muziku sa telefona, sa lokalne Wi-Fi mreže, slušati internet radio. Nekako je malo oni feature-i, ono sve što AV receiveri pružaju, daju više komfora samom korisniku. Nije kvalitet zvuka na prvom mestu, ali tu je negdje, u vrhu. I sad kad smo pomenuli malo pre sve pričali smo o tome koliko oni brzo stižu na naše tržište, bilo šta kada je reč o slici i zvuku. Kakve su cene kod nas u odnosu na ostale delove Evrope? Pa zavisi sve od brendova. Ja mogu da kažem da često putujem u Nemačku, znači idem na taj Minhenski sajam u maju i sad je taj IFA sajam u Berlinu koji sam pomenuo. I onda kad uporedim cene po nekim radnjama kao što je Saturn, poprilično sam tužan. Ali to su... Čekaj, sad definišli zašto. Znači skuplje je. Neke stvari su kod nas skuplje. Znači, koji od tih brendova uđe u te neke velike lance prodaje gde oni prave velike obrte, oni stvarno spuste cenu baš drastično. Pričamo o 20 i 30%. I onda mi kao mala zemlja, malo tržište gde se uvozi mali broj uređaja, gde postoje još uvek i carina i različiti atesti i ne znam, ekološke takse i kad se sve to nadoda, uređaji moraju da budu nešto skuplji. Mi nismo Nemačka, nismo veliko tržište, mi smo vjerojatno, cijela Srbija vjerojatno kao jedan grad samo u nekoj... A koliko vremena prođe od kada se neki uređaj pojavi na tržištu do toga da dođe u našu zemlju? Pa zavisi sve od segmenta do segmenta. Mi sad imamo sreću kao člane ISE da stvarno dobijemo uređaj prvi. Znači, postoje neki testovi u ovom broju uređaji koji još nisu stigli. I to je ono što je nama recimo problematika kad stigne uređaj, a nema odgovarajuću dokumentaciju jer je uvoznik još nije stigao da je napravi i slično. Ali neke stvari stignu odmah, znači to nije sporno. Telefoni i slično, oni usaglašavaju neke te kontinentalne ili na nivou država neke lansiranja, neke datume i tu smo poprilično brzi, a ovako što se nekih manjih firmi tiče, to je stvar više nekog uvoznika, da li u tom trenutku je njemu to zanimljivo, da li ima sredstava da to poruči i slično. Da, a ko su najveći proizvođači tehnike u svetu? Pa i da kažem sada, to su korejske firme poput LG i Samsunga koji stvarno uzimaju primat. Nešto što će sad biti jako zanimljivo gledati i na ovom IFA sajmu u Berlinu. Zakrivljeni televizori, OLED tehnologije. Mi smo dodelili nagradu praktično jedini televizor, znači 77 inča, zakrivljen u 4K rezoluciji. Znači, to morate da vidite da biste shvatili koliko je to dobro. Ali vi imate sreće pa vidite pre. Da, ali to je slika koja izgleda bolje nego što mi vidimo rođenim očima. To je ona priča koja meni dalje nije jasna u cijeloj priči, ali nešto, okej, ti televizori sada... Gledamo ovako kako to izgleda. Ti televizori su još, ne, hoću da kažem, boje su toliko nadrealno prelepe, znači svaka tačkica je na svom mestu, sve je apsolutno savršeno. Uopšte 4K rezolucija je nešto o čemu će se sad tek pričati od ove godine pa nadalje. Na 3D to su svi zaboravili, znači nešto što su pre 2 godine svi na sva zvona pričali o 3D. Znači to da stavimo po strani? Pa to je samo još jedan feature, još jedna nalepnica tamo na uređaju da podržava 3D, ali to više uopšte nije vest. Sada je 4K vest, sada je OLED vest, sada su zakrivljeni televizori vest. Šta biste još izdvojili iz vašeg lista, a preporučili gledalcima da pročitaju?
Pa, naš časopis se nekako i opet podelio neke 3 celine, hi-fi, kućni bioskop i mobilni uređaj. Sada ima stvarno puno jako dobrih slušalica sa podrškom za Bluetooth, evo, to ste JBL. To znači da više ne morate da vučete kabel vam se neće lomiti u džepu, znači telefon vam stoji u džepu, a vi na samoj slušalici imate komande za pojačavanje, stišavanje i premotavanje pesme. I to ste testirali isto. Da, i to je meni nešto što je jako zanimljivo, pogotovo za omladinu, da znači dobar je kvalitet, jako je praktično. Ok, cene su sad diskutabilne, opet, šta je... Da izađu negdje napolje iz Srbije pa da kupe, to preporučujete. Pa nažalost. A dobro, ko što i da ode napolje da kupi to? Pa dobro, mislim, niko ne ide samo zbog da. Vidim da i na kraju, evo, imate i muzičke recenzije i filmske recenzije u vašem časopisu. Koji album da klupimo, koji film da pogledamo? Trudimo se da časopis ne bude samo o hardveru, nego da nekako preporučimo šta to ljudi mogu da pogledaju i da poslušaju. Moram da priznam da je to deo časopisa kojim se ja najmanje bavim. Dobro, onda ajde da pitamo koliko se kopira u tom svetu tehnologije? Ili da li ako neko izbaci neki uređaj, da li svi drugi moraju da idu za tim? Pa okej, svi se oni međusobno prate, da ne kažem špioniraju, svi znaju već sa svim tužbama između, ne znam, Apple-a, Samsunga i tih nekih brendova, svi se oni negde prepliću, svi oni koriste čak i neke iste fabrike, pa je tu naravno da dolazi do curenja informacija, ali idu u principu svi u istom pravcu. Hvala puno na gostovanju u jutarnjem programu. Dakle, u pregledu štampe nismo baš pregledali dnevno štampu. Naš gost je rekao, moram da kažem, da 3 godine gleda crtaća od kad ima sam decu, jel tako, i ne prati dnevno političku scenu, tako da smo pričali o lepšim stvarima.